Ćao drugari, dobrodošli na BPE u novoj avanturi gdje zarađujemo pare širom Evrope, to jest trenutno samo Nemačke, tako da. Moj lik, karakter, Žika Promil, glavni vozač pred penziju je rešio da se onako malo obogati i da zaradi za kompaniju da može mirno da ode u penziju i da čilira. Kasno se setio, ali nebitno, nikad nije problem da se seti čovek, važno je da se seti. Ali okej. Tako da, idemo danas da okrenemo barem 6 tura. Šalim se, neću toliko jer ture su predugačke, ali generalno moguće da će biti barem jedna ili dve. Jedna će biti sigurno, ali dve vidjet ćemo. Evo odmah, prvo pa muško, kaže, dobro, idemo. Dobro je, evo ga, novo jutro, ja sam već u kamionu seo, palio, da, upaljen je kamion, samo ćemo kameru da promijenimo, evo je, i krećemo, joj, znači početničke ture su uvek puta 2, tako da, puta 2 prikolice, tako da na to sam mislio, da se odmah razumemo, 50 na sat i krećemo. Fino to, ja već sam počeo da šoferiram profesionalno, znači 2 ture i ja sam već profesionalan vozač kamiona. A to što idem i dalje kao, pa mislim, da sam kažem idem kao balistička, ali nebitno, moj lik mora da opravda svoj nadimak. Tako da je on poznat širom Njemačke kao Žika Promil, tako da on mora ovako da se kreće i da neće, on mora jednostavno da bi eto pravdao svoje ime. Ja sam malo nagazio ovde, ne znam da li ima radara. Evo ga, mislim nije radar, ali semafor. Ne zajebo, ali nema ni veze. Evo ga, zeleno, hvala Bogu, znači ja mislim da nikad duže nije trajalo. Ajme se nije, ali jednostavno mi žviraju semafori u stvarnom životu, kamoli u igrici, tako da. Idemo pun gas. Ja ne znam ni gde trebam da odvezem turu. Evo je odmah prva kazna. A dobro čoveče, mislim, ajmo odmah da me deljete kaznama. Nije cool to. Opa. Ti ga, brat, što se na tanko. Teraj jedan kod mene kući. Dođem ti. Pa, idemo. Sad samo se nadam da će onda nastavi pravo. Hoće, dobro. Pa da, Jel vi vidite, kočite. Op. Ipak sam ja pod tovarom, mogu da podletim jako lako i brzo. Znači, gde me pucaju nove neke sokačiće i ove uske ulice, ja ne mogu da skrenem. Loša procena, nije uska ulica. Ima još jedan kamion da skrene pored mene. Ali dobro, moja poenta je da ja moram da se raskukam i da bi to bilo interesantno malo. Jer ako ne kukam, ništa nisam uradio. Okej. Sa leve strane vidim kao kamericu, tako da sam u jednom momentu vozio preko 80, ali rekao ajde da prikočim. Nešto počeo svira iza mene. Šta je? Op, dajki dim. A joj, od mene neko zajebava da ima, da se kao upalila cisterna ili tako nešto. Jel mene zajebava neko? Znači, ladno se upalila cisterna, jedno kamion se tamo kao otkačio. Op, i ja dok se gledao, ja sam se čuknuo. Da se cisternu palila je, cool, sviđa mi se kako su na sve mislili. I otkačen kamion i onoga čovek tamo pored kamiona stoji i gleda. Znači, svaka čast, koliko su otišli u detalje sa igrom, mislim.
Uključio sam se na glavni autoput, ali i zato, mnogo se lakše kamion upravlja kad si u prekoračenju brzine. Prikočit ću ovdje za svaki slučaj, ne znam, ovo je mi sumnjivo. Da li su ovo kamerice, ali nisu kamerice, ili šta je ovo već? Može biti da su kamere. Ali dobro, ovdje. Šta sam sad uradio? Aha, svetla. Ok, evo, upalio sam svetla. Ja se izvinjavam, nisam imao pojma da ja trajem, op. Evo, ovako, kratka svetla. Samo i to je to. Počeo sam da pričam da mnogo se lakše upravlja kamion kad vozim 90, to jest u prekoračenju, nego kad idem polako. Lakše upravljam, brže se zanosi i tako to. Probat ćemo tako da vozimo. Samo prekoračenje. Šalim se, na sumnjive rute kočim i tu nema greške. Što je sigurno. Mislim, upalio bi duže svetla, ali stvarno mi se ne da to da posle kao klikćem, da smanjujem, da pojačavam, da kad mi neko ide u susret ili kako već to ide. Tako da, mada, sve to je to, ali da nemam pojma. Sad platio sam kaznu zbog čega? Op, za malo da se čukrem. Treba sam gledati tutoriale. Ne znam da li je problem ovako što mi svetla ili što mi svetla onako. Ali svakako pukao sam 120 ojra, pošto smo definisali da je takva valuta. I onda... Jebik. Znači, bukvalno igra radi speeding. To, okej. Znači, oni bukvalno idu iza mene. Jao, kakvi ste, znači i u igru imate presretače. Znači, vozili su iza mene sa namjerom da mi bukvalno naplate kazne. Kako su pokvareni, jao. Ali da, nema se, ljudi samo rade svoj posao. Meni niko nije kriv što volim da kršim pravila. I nastavit ću naravno da ih kršim. Zarad dobrobit naše isporuke. Jednostavno, aha, ja sam trebao da idem da levo, a ne, ja sam za desno. Strašno. Ja ništa ne vidim. Od mene neko zajebava da su panduri bukvalno zaustavili nekog na autoputu ovdje. Ne, definitivno. Pametnije još ipak je pametno, zato što sam skinuo demo verziju, ova igra, znači sad me kopka da im šta još mogu da nađem novo što je upačeno, a u vreme kad sam je ja igrao nekad, to ništa nije bilo. Tako da me baš onako počinje igra da me oduševljava i na kraju ću da kupim full verziju i da krenem to da igram. Znači, bukvalno, pukao sam 1000 ojra na kazne samo. Nisam baš 1000, ali lepše zvuči kad kažem 1000 ojra. Evo, prvo preticanje moje. U ovoj igrici. Ajmo, brži sam. U prekoračenju sam, ali brži sam. To je to. Kako? Dominiram trenutno. Hvala. Čoveče, da li sam uspio da ubodem ovako po mrak da vozim, znači... Kao kad ja sad imam toliko vremena da igram. Ništa gore, znači, nego po mrak voziti. Niti mogu da gledam sa strane, niti mogu da uživam u bilo čemu, niti mogu da vidim radare ako ih ima negde. Ali sreće, moj GPS sa desne strane u uglu dole. Pokazuje mi da imam kamericu neku. Pretpostavljam da je to za ograničenje. Znači ja da smanjim brzinu za svaki slučaj.
Jer neću da eksperimentišem više jer sam dosta se naplaćao. Sad ja trebam da idem baš tu. Okej. Što niste malo svetlili čovječe ovu raskrsnicu? Eto. Da ja mogu da vidim gdje trebam da idem. Ja već stižem. Aha. Jeste, tebi super, ti si kratak, ti možda skreneš tu kako hoćeš, a ja ovaj mrak, kameru kroz drveće provlačim da bi mogu da vidim gdje da skrenem. Naravno, ništa žmigavac ili migavac. U Stuttgart! Stuttgart discovered, okej. Žmigavac ili migavac? Pitanje je sad. Kako ko to zovem, nebitno. Ništa ne dajem kao pojedini automobili u stvarnom životu. Jer neće da znaju da drugi vozači imaju spoznaju o njihovom kretanju, tako da isto i ja to radim. Ok, ajde da izaberemo kako ćemo se uparkirati. Pa klasika. Klasika. Idemo. Proceed. Paži, hvala. Im jasno kad ću da dobijemo ono drugo. Neću da skipujem zbog experience u početku. Parkiran, deluxe. Sve sam bolji i bolji. Šta imamo od kamione da kupimo? Online ne mogu. Ne mogu. Ništa ne mogu. Dobro, imam 22.000, verovatno i nemam para da kupim ništa, ali moj Žika promil, vidi ga. Čak mu je i rating 0,8, tako da ono. Ok, idemo još jedan posao da odradimo i... treba da... ne mogu se notim. Imamo job market. I idemo da imamo... Sve ovo treba da se otključa, ili se to otključava... Stvarno ne znam, ali... vidit ćemo. Ok, ajde vidimo šta imamo u ponudi. Znači imamo Stuttgart Nuremberg. Reći ćemo tako. Imamo Borik. Koji je, pa šta znam, 17-18 km per euro. Pa ništa, ajmo ovo prvo gore, otko znam. Tako da, take a job. I idemo. Opa, evo me u kamionu. Znači, bukvalno sam došao sa Balkana da Nemcima take a job. Ok, imamo parkirane automobile ovdje sa strane. Dobro, palimo kamion. 4:22 ujutru. Nadam se da će da svane brzo. I kreće. Opa, vidi tovara. Čovječe, pa gde ja trebam da idem sad, ajde. Sad ja kao tu trebam nešto da budem profi, da okrenem kamion i sve to. Pa dobro, velika livada, tako da. Vrlo je moguće da ja ovdje lepo smotam polukružno. Opa. Dobra, ajde, malo si se izmučkao. Znači, kanisteri, veliki. To nisu kanisteri, nemam pojma šta je ovo, ne razumijem baš toliko dobro. Ali dobro, ajmo, krećemo. Šta će cijelu igru da me ove rampe troluju onako kvalitetno. Sad treba se okrećemo ovdje. Dobro, sreće je što moje dugogodišnje iskustvo kamionisanja dolazi do izražaja. Da, kad sam startovao igru, ja sam se živ polomio, se pohvatam, ništa rikverc, ništa i sad sam odjednom profi, ali to je zato što, eto, uzeo sam par levela i... Ok, meni stvarno treba neko da objasni kako ja mogu da izađem odavde. Dobro, posle duge borbe i vožnje po ovom gradilištu, našao sam put napokon da izađemo odavde i krenuli smo ranom zorom, 4:35 je ujutru, a mi smo se zaputili putem isporuke kanistera, ili, mislim da ovo više
kazani za rakiju možda, samo malo veći. I nisu. Vidi da vozim jednu bocu za plin, ovo pozadi što je. Vjerojatno nekom treba hitno da ugradi u nekog juga ili nešto tako. Kada moramo da požurimo, čoveku se žuri. Ovamo nema niko, ovdje nema niko. I izlazimo na glavni put. Sveže je ujutru ovdje jako. I onda morali smo se obučemo. I joj, gde me teraš po ove krivine, čoveče. Znači, igra je se urotila protiv mene jednostavno da mi ne dozvoli da napredujem. Samo da pravim neki pitchface. I ovo što nema ovdje neki auto sad ovu dušu dalo za neki drift, čoveče, vidi kako lepa krivina, duga. A oštra. Mada mogu ja lepo s mojim kamiončetom to da... samo još ti si mi falila. Sve mi onako ide odlično. Ohoho. Wow, su policija. Koliko ih vidimo, odmah poštujemo pravila. Šta se desilo ovdje? Pobogu ljudi. Saobraćajka. Pa kako na ovom ovdje pravcu, čoveč? Evo vidite to što imaju ambulantu i policiju i kao sve tu super i kišu da dodaju dodatne efekte. Dobro, samo što meni zbog grafičke nije baš sjajno da izgleda kako kiša pada, ima kao više ove linije, više iritira. Ali dobro, nećemo sada gledamo detalje, baš to. Mislim, važno da pada kiša i važno da ima lep odsjaj na asfaltu i ovo kao da baca ovu prašinu od kiše. Prašinu od kiše. Ovo kao maglu ili šta već pravi s mojom brzom vožnjom od 90 km/h. Sreća pa ovdje vozim po ovu divljinu i onda mogu onako da divljam malo. A dobro, vidi kako prestaje čovječe kiša da pada kao kad prolaziš ispod mosta. Ajde se kladimo po neki ojero da za malo smo mogli da se udarimo. Ajde. La, gde se ovo pentram, kuku, majko. Ovdje piše 50 ograničenje, a ja jedva idem 30. Udarim u kontrasmer da vidim šta će se desiti. Pa šta će se desiti, ubijem kaznu, eto. Ali sviđa mi se što je ovako živo na ovim autoputevima. I barem stvarno su fashion odradili prirodu, znači sviđa mi se skroz, vidi kako se kao odsjaj sunca probija kroz grane. I još lepše bi to bilo da ja imam neki ultra hardcore giga kompjuter koji sve to možda gura na ultra, ali nema ni veze. Evo vidi vetrenjače, čovječe. Ok, ovdje sam imao tablu koliko imam do Nürburgringa ili gdje već vozim turu, ne znam. Ali pogledaj čovječe, vidi. Stvarno uživanje. Nadam se da ova boca za plin za juga što vozim da se dobro drži. Ovo vjerojatno čovjek radi reates pa treba mu hitno onako da mu stigne to da može da završi sav posao što ima. Kao farma. Perfektna igra, nemam šta da kažem. Znači stvarno je uznapredovala od zadnjeg mog igranja mnogo. Neka gužva ovdje. Joj, šta je s ovim ljudima danas? Pa vi znate da ja žurim, ej. Ok. Ovo. Šta se neko upalio ponovo? Vatrogasci. Vidi ljudi, čovječe, vidi ovo. A ne prestajem da se oduševljavam stvarno. Znači ovo je još bolja saobraćajka nego što je bila malo pre po onoj Vukojebini tamo gdje sam prošao. Ali dobro, ja previše zevam, malo obraćam pažnju na put i trebalo bi da se malo skoncentrišem. Opa. Dobro. Voleo bi da upalim brisači. Aha. Ok, našao sam. Kao ima i, 3 brzine. Cool. Ali definitivno ovako ne mogu da vozim, tako da. Isključit ću ih za sad. Mislim da sam ih isključio, jesam. Znači, druže u kabini, ništa ne brini, ja uvozim, ja upravljam, tako da
Ali mislim da mi se malo i vožnja popravila, nisam više ono da kao balistička samo ševuljam levo desno i mislim da je moj žile danas bez promila i onda kao malo bolje mi vozi nego obično. A da ovaj lik što je unutra uopšte ne liči na onog mog karaktera što sam ga odabrao, ali ja mislim da ono samo za slikanje, ali šteta, baš bi bilo dobro da imaju takav lik u igri. To bi baš bilo onako interesantno. Imate malog kamionđiju sa belim brkovima i požutelim od sarmu i od ne znam, ono tipa 2 kutije cigara. Da povlačim reč za sve što sam hteo da pohvalim. Očno sam provarilio da kad pritiskam ovo F5, F6 da se javljaju neke pouzdane informacije, to jest evo, 0 damage, iako sam čuknuo, pa to samo profesionalci može da urade. Dobro, svanulo je, znači ona prošla tura po onom mraku je baš bilo opterećenje veliko za oči, tako da baš uživamo. Dobro, pošto ja imam definitivno tripove da mi pokazuje strelica gde treba se isključim, ali ja i dalje nastavljam svojom pričom pravo, pa onda kružim i sve to, ovog put ću da probam da ispratim gde mi strelica kaže da pređem i da vozim, mada ja ne vidim zašto se ovo desilo i zašto me uputilo ovde, ali dobro. U prevodu, drž se ti ove strane. Ja bukvalno, hoću se isključim, neću se isključim, hoću se isključim, neću se isključim. I idemo, isključujemo se. Dobro, ovamo ne mogu da idem, lepo piše strelica. Oho, panduri. Kolega, te cimaju, a? Budi jak, možeš ti to. Podrška. A gde ćeš ti sad s autobusom se guraš, viš da sam se javio. Jao, znači manijaci na putevima svud u svetu. Znači, strašno. Ovo mislim ja sam malo bezzakonski stao, ali nebitno. Idemo dalje. Da se vratimo, idemo kako malo izgleda to u kabini. Pa, i može da se vozi ovako, nije neki problem. Može da se vozi, ali ne može da se lepo kontroliše, ali nebitno. Već profesionalno ove polukrivine, kružne tokove ispoštujem onako najkvalitetnije. Sa 80-90 km/h. Sve dok ne naletim neki radar i da me odelje, što sam u prekoračenju brzine, ali meni je poenta. Stvarno su se potrudili za unutrašnjost i sve je odrađeno kako treba baš. Znači ne mogu da grešim dušu baš onako. Mislim, valjda ovako i u pravim kamionima, ne znam, nisam nikad ušao. Osim u FAP-a, kad sam bio klinac i to je bilo to, znači ove novije kamione, moderne kamione, uopšte ne znam kako izgledaju unutra. Znači. Evo, stižemo u Nuremberg. Jebote da ću nekada se naučim da ga izgovorim. Idemo ovde gore, pretpostavljam. Stvarno kuburim svojim GPS-om mnogo. Oho. Pa koči, čoveče. Ovo sam provalio da je dobra forica ovako na kvarno da idem, da kruziram prema semaforu. Je lakše krenem nego kad stanem, evo, na primjer kao sad. I samo, Ma da, profesionalno skretanje, evo. Slobodno možete ovde like 1 za ovo moje skretanje profi. Nemojte da vas sramota uopšte. Uopšte nemojte da vas sramota za to. Još i da platim kaznu zbog mog kruziranja prema semaforu. Ok, ajmo. Kao u grad baš moram da pazim na ograničenje. Dobro, samo da vidimo gde idemo. Vajde, ispoštuj me semaforu. Hoće, dobar čovjek. Ups! A višak je bio i ovako onako. I ovo je višak bio da pomerimo mi te znakove. Šta je stoje tu koji žao? Mislim, čujem nešto da kuca. Ne znam šta je. Ovo vidi kao teren, čoveče.
stvarno su, mislim, neću da pričam više, samo mogu kajem, znači igra je fantazija i oduševljava me i definitivno moram da prestanem ovo da snimam jer kako je sve krenulo, navući će me, da je igram mnogo više i moram da batanim. Ajde bre, rampa, otvari se čače. Opa, za malo, znači, tik uz nju sam stao, tik uz nju. Dobro, ajmo, idemo dalje. A ko će ovde čovječe da uspe da skrene? A dobro, ne trebam da idem na parking, trebam da idemo ovamo. Dobro. A to nije nikakav problem. Op. Šta je ovo, čovječe, ne mogu da uđem. Sve ono malo čas što sam pričao o mom profesionalizmu, zaboravite na to. Nemojte čak ni da se sećate, sam to pominjao. Sad ne znam da li sam u nekom penalu ili šta se dešava. A da, aha, meni isporuka kasni minut. Ili ne kasni? Ne znam. Če da vidimo. O ne. Aha, imam kao lufta. Dobre. Ha, ajmo se osilimo u rikverc onako. Evo vidimo koliko smo jaki. I koliko smo stvarno naučili da... Dobro, ja trebam da... Aha, tu, pa u rikverc. Dobro, samo sam teo da isprobam. Lale! Pa gde baš sad? Jao, tek kad sam došao na parking da ostavim prikolicu, ja sam iščukarao. Jao, evo sad ću ponovo. Top! Znači, jao, što radim nešto što ne umem? Jao. Ali dobro, rekli smo da hoćemo da budemo profesionalni i evo opet sam se zaglavio ovde. Ajde probamo da proguramo to nekako, tu priču. Jao, sad sam se još više upleo. Ok, borba je trajala dosta dugačko i onda sam bukvalno uspeo jedva ovako da parkiram. Tako da će to tako i dostane. Ništa ja tu ne bdirao više. Excellent. Hvala. Level does. Opa, dobio sam skill rank 1. Tako da, continue. Sad sam 3. level, newbie dalje, ali nebitno. Evo, continue. Dobro. Dobili smo ovo jedno. Imamo pravo na to jedno. Imamo pravo na još jedno ovo. Tako da ćemo to verovatno da uzmemo jer nam treba da radimo sa tim opasnim materijama u budućnosti. Znači, banka i dalje pokušava da me vrbuje, ali ne. Nije potrebno pomoć banke, sami ćemo da se izborimo. Žika Promil, rating 1,7, bravo Žile, napreduješ mi iz epizode u epizodu, to mi se sviđa. Drugari, hvala vam što ste izdvojili vreme da sa mnom igrate i da uživate u mom gameplayu, to je bilo sve za danas. Ovo je bio kanal BPE. Ako vam se sviđa ovo što radim, like, share, subscribe, znate kako već šta ide, ako vam se ne sviđa opet, znate i tu šta treba da ide, tako da neću da pričam tokom videa, uključite zvono za obaveštenje i te zebancije, znate sve šta treba da radite, tako da pozdrav i vidimo se u sledećim avanturama na kanalu BPE. Ćao!